znači kraj kvalitetne lige. Deca, kažem, igrači našeg kluba su osvojili prvo zasluženo prvo mesto sa jednim porazom od Josipa Kolumba, ostalo sve pobede. Jako, jako dobro su igrali celu sezonu, izneli celu sezonu s tim što su, eto da kažem, ove godine igrali bez mene, znači samo njihov prosek godine je negde oko 17 godina. U klubu imamo vario 30 do 40 početnika i ovi stali, znači tu smo oko 50 sve zajedno, znači sa takmičarima, sa prvom ekipom, tako da smo jako, jako zadovoljni i uslovima koji nam je grad omogućio i naravno i rezultatima koji postižu ta deca. Znači imamo još par turnira do kraja sezone, to je ću da napomenem, već sad za vikend nas očekuje državno prvenstvo u Temerinu, Dušan Petrićević i Filipović Petar će učestvovati na tom turniru, zatim Jesaka, turnir Jesaka Open u Nišu, koji se isto igra vikend, ja mislim da je nedelja, subota je Temerin, nedelja je Niš, onda imamo Štip, turnir međunarodni i verovatno u Florijanu idemo međunarodni turnir u Grčkoj. Znači to će nam biti onako, i top 12, izvinite, top 12 Srbije i top 12 regiona. Rezervisali smo hotel u Narcisu od 9. jula do 16. ćemo trenirati, znači to će biti otprilike taj start sezone. Zatim nas očekuje priprema u Trebinju od 10. augusta, ja mislim da je 12. do 19. august, zatim kamp regiona krajem meseca, krajem augusta.